Ženska i muška selekcija Srbije u stonom tenisu ove godine pripremaju se u Pirotu za velika međunarodna takmičenja. Našim reprezentativcima pridružili su se stonoteniseri iz Bahreina i Crne Gore. 13 reprezentativaca Srbije pod budnim okom selektora u pirotskoj hali Kej počelo je pripreme za novu sezonu. Osim međunarodnih turnira, najveći izazov za obe selekcije biće ekipno prvenstvo Evrope. Navikli smo našu stonotenisku javnost da uvek taj ekipni deo nekako igramo dobro, tako da nadam se da će biti uspešno takmičenje za nas. Cilj je da prođemo grupu za početak, da uđemo u osminu finala, pa posle toga da vidimo, dosta zavisi od žreba. Naravno, mi nemamo dobru poziciju na rang listi, ali to nas ne sprečava da napravimo neko iznenađenje. Ja sam imala pauzu 2 nedelje, tako da sam ovde počela sa treninzima i naporni su, a cilj je što bolje da se pripremimo za naredna takmičenja. Posle nas očekuju velika takmičenja u Švedskoj, VTT Smash, Grand Smash, i tu u dublu očekujem dobar uspeh i u singlu ako mogu što dalje da dođem, bit ću jako zadovoljna. Reprezentativcima Srbije pridružio se i Filip Radović, jedan od najboljih para stonotenisera na svetu. Ove godine brani titulu vice šampiona Evrope. Prvo me očekuje jedan VTT turnir u Bugarskoj, nakon toga se okrećem obavezama u Superligi Srbije, a krajem godine me očekuje meni najvažniji turnir, Evropsko prvenstvo u parakonkurenciji koji će se održati u Švedskoj. Nadam se da ću se pripremiti što bolje i da ću ostvariti što bolje rezultate. Očekivanja od obe selekcije su velika, posebno od ženske koja ima bolju poziciju na svetskoj rang listi. Očekivanja su kod žena uvek bila velika, automatski i pritisak malo veći na nas. Na nama je da radimo, da stvaramo dobru atmosferu, da bude sve pozitivno i nadamo se nekom dobrom rezultatu. A svakako da je sve ovo podređeno našem najvažnijem cilju, to je ekipno evropsko prvenstvo koje će se održati u Zadru u oktobru mesecu i tu očekujemo da možemo da ostvarimo rezultat koji će nas odvesti na svetsko prvenstvo koje će biti u aprilu mesecu naredne godine u Londonu. Pripremama u Pirotu Stonoteniski savez Srbije započeo je praksu promocije stonog tenisa u manjim gradovima Srbije s ciljem afirmacije ovog sporta kod najmlađih.